Moje ime je Dejan Živić, dolazim iz Niša, diplomirani inženjer elektronike sam i ove sezone 2016. letnje sezone sam radio za kompaniju Icicle Seafoods na Aljasci kao fish procesor. Ja se zovem Igor Tošić, dolazim iz Bora. Privatni sam preduzetnik. 2016. godine sam učestvovao na radnom programu kompanije Icicle Seafoods na Aljasci. Ćao, ja sam Petar iz Bujanovca, stolar. To je bilo juna meseca, radio sam na plovilu Gordon Jensen. Prve 2 nedelje sam bio fish procesor, a nakon toga sam unapređen u tim lidera ili supervizora obrade ribe. U toj letnjoj sezoni se obično prerađuje riba losos, koji ima jedno 4 vrste. I sezona je trajala nekih 2 meseca. Ja sam bio u fabrici koja je locirana u mestu Wood River, pored malog grada Dillingema. To je druga fabrika po veličini od ukupno 5 fabrika koje Icicle posjeduje na kopnu. Kompanija Icicle Seafoods bavi se obradom ribe, preradom ribe. Imaju dosta fabrika. Ja sam radio na jednoj od njih koja se nalazi na brodu, a radio sam kao fish procesor. Icicle Seafoods je američka kompanija koja se bavi preradom ribe sa sedištem u Sijetlu. Oni imaju 5 fabrika na kopnu i imaju 3 broda fabrike za obradu ribe, RMT, Gordon Jensen na kome sam ja bio i Northern Victor. Sama kompanija je u tom ribarskom poslu više od 50 godina. Imaju 2 sezone, znači summer season i winter season. U principu letnja sezona traje otprilike 3 meseca, zimska je malo duža, traje 5 meseci. Kao što sam rekao, radio sam na Gordon Jensenu i taj brod je menja svoje lokacije, bio u Larsen Bayu, nakon toga, par meseci nakon toga, pošto brod prati ribu, promenio svoju lokaciju posle nepuna 2 meseca na Prince William. Nažalost, ove sezone je takva sezona bila možda najgora u celoj istoriji Icicle Seafoodsa, tako da nije bila beričetna kao prethodne, ali nadamo se da će sledeće godine svi oni koji naravno žele da ovaj program probaju biti mnogo bolje. Što se tiče samog dolaska na Aljasku, bio je jako dobro organizovan put. Išla je grupa od nas 6 ljudi. Imali smo 3 presedanja do Aljaske, do Sijetla, to jest. Poslodavac nas je sačekao tamo u Sijetlu i onda nas je odvodio da otvorimo račun u banci i da na izdavanje ovog Social Security number, odnosno broja socijalnog osiguranja koji je obavezan za rad u Americi. A nakon toga smo išli do banke gde smo svi otvarali račune na koje su nam kasnije bile uplaćivani ti pay slipovi, pay checkovi. Iz Sijetla do Anchorage-a takođe je bio organizovan, išli smo u grupama i iz Anchorage-a smo do King Salmona takođe išli avionom. A od King Salmona do krajnjeg odredišta do plovila Gordon Jensen smo imali 2 načina da dođemo do tamo. Jedna grupa ljudi je išla helikopterom, a druga grupa ljudi je išla brodom do Gordon Jensena. Sve je bilo izuzetno dobro organizovano. Uvek je poslodavac znao gde se nalazimo, kako da dođe do nas i sve je bilo sprovedeno lepo do kraja. Znači, do krajnjeg odredišta smo stvarno super došli. Radni dan na Gordon Jensen plovilu na kome sam bio traje u proseku 10, 11, nekad 12 sati. Dešavalo se da povežemo nekoliko dana u nizu sa maksimalnim radnim vremenom od 16 sati, gde smo imali na svaka 3 sata po pola sata pauze za obrok, a nakon toga 3 sata ide 15-minutna pauza, push pauza za kafu, za predah, pa opet svaka 3 sata znači ide obrok pauza i tako do kraja tih 16 sati. U toj fabrici u Wood Riveru moja pozicija je bila na samom ulazu ribe. Ja sam radio kao takozvani piner ili osoba koja kači ribu za liniju, pa ta linija ide dalje i dalje se obrađuje ta riba, seče se glava i tako dalje. Posao je vrlo dobar, radilo se u smenama i do 16 sati dnevno. Bili smo plaćeni $10 po redovnom satu rada, a svaki prekovremeni sat se plaća 50% više, odnosno $15 po satu. Od čega zavisi koliko će se raditi svakog radnog dana?
Pa to zavisi od jedne ključne stvari, to je ulov ribe. Mi dolaze nam brodovi sa ribom svakog dana i kada ima više ribe, veće ulova, naravno ima i više posla. Na Gordon Jensenu smo radili 30-40 sati, nekad i više nedeljno. Sve zavisi od ribe, kakav je ulov, koliko dozvole biolozi, toliko smo i radili. Kada govorimo o odnosu u iCycle kompaniji, konkretno na brodu Gordon Jensen, mogu reći da je korektan odnos bio između svih zaposlenih, kako ovih koji su na višim pozicijama, počevši od menadžera samog Gordon Jensena, preko tim lidera do samih fish procesora, i jako bilo korektno. Imali smo potpuno ravnopravan odnos u odnosu na sve ostale učesnike ovog H2B programa. Govorimo o ljudima koji su došli sa strane. Takođe, potpuno ravnopravan odnos smo imali i sa ljudima koji su sa američkog tla, što se tiče svih segmenata na brodu Gordon Jensen. Tu podrazumevam i radno vreme, van radnog vremena, vremena koje provodimo kada imamo obrok, kada odmaramo, kada smo na palubi i tako dalje. Što se tiče plaćanja, ja sam prvo radio sa pripadnicima različitih naroda i nacija, radio sam sa Ukrajincima, Jamajčanima, Poljacima, Amerikancima, svi smo bili tretirani apsolutno isto i plaćani smo na vreme, ono kako i treba. Znači sve je bilo korektno od strane poslodavca, tu stvarno niko od nas nije imao apsolutno nikakve primjedbe. Što se tiče hrane, na samom brodu hrana jako je ukusna, raznovrsna. Imate zastupljenost svih kuhinja, kako američke, pa i delom evropske i azijske. Uvek je za svako jelo bilo bar po nekoliko tih main course-ova, znači glavnih jela. Kao što sam i rekao, na 6 sati ide obrok, znači 4 puta u toku jednog dana, 24-časnom periodu, ima 4 obroka i pored toga ima još 4 kratke pauze koje takođe mogu da se iskoriste što za neku grickalicu, za neki mini obrok ili za nešto slično. Što se tiče smeštaja, sam brod po sebi je star, ali je jako lepo uređen. Prostorije gde smo boravili, gde smo spavali su uglavnom male, od 4 kreveta pa naviše. Smeštaj je bio sasvim pristojan. Mi smo bili u nekom tipu pansiona, prvih mesec dana u sezoni, u sobi je bilo 4 do 6 ljudi. Inače, sasvim solidan smeštaj za te uslove. I hrana je isto bila odlična, raznovrsna. Moglo je više da se uzima, znači tipa švedski sto. Na Gordon Jensenu bili smo smešteni po sobama na brodu. Sobe su od 4 do 16 osoba. Kuhinja, imali smo 4 obroka dnevno u kuhinji sa užinama, pauze, nije bitno šta kako god. Bilo je izvanredno, higijena je na zavidnom nivou, uvijek je sve pedantno i čisto, toaleti čisti. Sama fabrika, pošto se nalazi na brodu, jako blizu same kuhinje, jako je blizu smeštaja, tako da za vrlo kratko vreme, kada se probudite, obavite ličnu higijenu, možete vrlo brzo za minut do 2 stići do menze, gde ćete ručati i jako brzo odatle otići na svoje radno mesto. Šta je pozitivno, a šta je negativno ove sezone letnje na Aljasci 2016. Pozitivne stvari su za vrlo kratak period se zaradila pristojna suma novca, jako korektan odnos između zaposlenih i onih koji su na višim pozicijama na samom brodu. Iako je multinacionalna kompanija, korektan odnos između kultura samih ljudi, jer je bilo različitih ljudi, znači boje kože, vere i ostalih stvari. Jedno lepo iskustvo, Aljaska kao Aljaska je prelepa zemlja, najveća u Americi, zauzima 30%, znači celokupne američke teritorije, tako da smo imali šta i da vidimo krećući se tim brodom, jer da smo išli avionom ne bi toliko videli. Što se tiče negativnih stvari, nema ih puno. Žalosno je samo što nismo uspeli da izguramo 3 meseca, da radimo full sezonu, bilo je samo 2, ali priroda je to. Protiv nje se ne može, moramo da se prilagođavamo. Nadamo se da će sledeće godine biti mnogo, mnogo bolje. Pozitivno je bilo što smo svi bili kao jedan čovjek.
svi smo se družili, dobro je bilo, ekipa cela je bila okej. Prijateljstva koje smo stekli tamo su fina, zarada na kraju je bila solidna, nije bila kao očekivana, ali je bila solidna. Sigurno ne bi zaradili toliko ovde. Negativna stvar na brodu je internet i veza sa kućom. Što se tiče nekog ponovnog odlaska na Aljasku radi ovog posla, naravno uvek bi se vratio jer priča je stvarno realna, može mnogo novca da se zaradi, iako ova letnja sezona 2016. godine nije bila nešto toliko mnogo dobra po ulovu samom, ali stvarno uslovi su odlični i uvek bi otišao tamo opet da radim. Suma sumaru, zadovoljan sam radom u Icicle kompaniji ove letnje sezone 2016. godine. Aplicirat ću za zimsku sezonu i ako budem dobio vizu, radovaću se odlasku i radu u zimskoj sezoni za Icicle kompaniju. Mogu bi da preporučim svima koji razmišljaju o tome da se obraju u Icicle kompaniji i u ovom fish poslu, znači poslu sa ribom, da probaju, da će imati jedno jako lepo iskustvo, da će moći da zarade pristojan novac i mnogo više od pristojnog novca i da će biti bogatiji za jedno veliko iskustvo.